Gospodine Tomiću, dobar dan. Dobar dan, želim. Mogu da vam kažem da sve ovo izgleda baš lepo. Gledam način na koji ste krenuli danas. I ono što želim da vas pitam, ovo je, ajde, vi imate svoj program, ali pretpostavljam da ovo neka prva uvodna faza, s obzirom da im danas prvi put, da tako kažem, dajete loptu da igraju na dva gola. Pa dobro, kod nas je lopta zastupljena stalno u igrama, a ta metodika danas je takva da su puno igara na malom prostoru. Danas ćemo prvi put odigrati 3x30 minuta na ovom većem terenu, na terenu koji ima uslove takmičenja, tako da, pa svima je to naravno interesantno i svi pitaju, eto i po gradu, kad će to utakmice, kad će da se igra i tako dalje. Naravno da je to uvek interesantno, ali i mi pre svega se pripremamo tamo za 17. marta, da od 17. marta takmičarska ekipa bude i taj naš ceo tim bude u takmičarskoj dobroj formi, da izguramo celu takmičarsku sezonu na način kako svi želimo i da probamo da budemo tim koji će biti jako dobro fizički pripremljeni za prvenstvo koje nas očekuje, za rezultat koji svi željno očekujemo. To znači borba za prvo mesto i osvajanje prvog mesta. Ovaj period kroz neke brojke, pretpostavljam da se mnogo pretrčalo, vidim da ste imali i nekoliko provera fizičkih sposobnosti. Kakve sve to rezultate dalo? Pa naravno da uvek je dobro kad nešto radite da neke stvari koje su egzaktne i koje možete da imate kao dobar podatak treba da imate. Ono što smo mi mogli ovog trenutka u ovim okvirima da uradimo, mi smo odradili da znamo otprilike koje su njihove nekakve sposobnosti trenutne, da ne bi dolazila ekipa u pretrenirano stanje i nepotrebno povređivanje. Neke stvari smo odradili i za sada radimo mirno zato što imamo sasvim dovoljno vremena, zato što smo uradili to u pretakmičarskoj sezoni, da su ova grupa igrača vrlo, vrlo dobra i stara i mlada koja je bila ovde, koja je imala taj domaći zadatak, je radila. Tako da smo u dobrom stanju. Za sad, hvala Bogu, nema povređenih igrača. Sve ide po nekakvom, ajde kažem, u planu, mirno, fino se radi, bez velike nervoze, sa željom da se tako i završi do početka, odnosno do odlaska na pripreme. E sad, ono što je konstatacija, a vi ćete me demantovati ili potvrditi, ovo je vaš tim, ovo je tim Mileta Tomića. Ono što je bilo u prvom delu prvenstva, to ste nasledili i od toga pokušavali da napravite nešto. Da li ste zadovoljni ovim timom Mileta Tomića i ovom selekcijom? Pa dobro, ja uvek hvala, ja sam naravno trener ove ekipe i znam da respekt... Vi potpisujete ovu ekipu sad. Tako je, ali ja ovo je tim Radničkog, Pirota i mi smo jednu selekciju dopunsku napravili u ovoj polusezoni. Ja sam rekao, bez konkurencije i bez konkurentnosti nema više života. Mislim da smo u ovu ekipu upumpali jednu dozu mladosti koja daje energiju, koja daje snagu, nekoliko iskusnih igrača koji bi trebali da daju kvalitet i svojim iskustvom i svojim renomeom da podrže sve ovo što se zove ovaj projekat, tako da očekujem da ova ekipa bude igrački kvalitetnija, sposobnija u svim segmentima fudbalske igre. Samo još ovo za kraj, koji je zadatak danas postavljen ovom utakmicom? Danas je prva utakmica i igraju 3x30 minuta, najvažnije da se istrče, da osete ovaj veliki prostor, da osete teren, da dobiju u nogama tu minutažu koja im je namenjena i najvažnije od svega da u ovakvim uslovima svi posle ovog treninga ostanu zdravi, čitavi, da možemo i sutra da nastavimo normalno da radimo. Izvinite što sam vas prekinuo, hvala vam lepo. Nema izvinjenja, uvek sam tu. Hvala vam lepo.